Prva slemska manifestacija posle godinu dana pauze uslovljena svetskom pandemijom za sve ljubitelje slemskih manifestacija i za verne izlagače održava se na Beogradskom sajmu. Ova manifestacija ima veliki značaj za sam grad Beograd, tako i za celu Srbiju. Mislim da je veoma važno naglasiti da je ovo 13. godina od kako Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede je pokrovitelj ove manifestacije, jer naša želja je da se svi proizvođači u sektoru hortikulture okupe na jedno mesto. Naša želja jeste da se podrže proizvođači, da izađu iz svojih lokalnih okvira, da nađu svoje mesto na tržištu, jer ovo je praktično skup svih onih koji se bave svim sektorima hortikulture. Ovde su i pojedinci, ali i privredni subjekti, škole, zemljoradničke zadruge, udruženja iz oblasti ne samo cvećarstva, nego i voćarstva, vinogradarstva, gajanja lekovitog bilja, tu su i pčelari, njima danas posebno želim da čestitam Međunarodni svetski dan pčela. Ovde su proizvođači organske hrane kao i izlagači iz oblasti mehanizacije i opreme za biljnu proizvodnju. Ovo nije najveći sajam pod okriljem Beogradskog sajma, ali je svakako u estetskom smislu i najlepši. Program sajma bio je podeljen u četiri celine. Flora, koja uključuje sadne i semene materijale, dekorativne biljke, proizvodnju i preradu voća i povrća, sisteme zalivanja staklene bašte, sredstva za prehranjivanje i zaštitu biljaka, biljnu farmaciju i kozmetiku. Na sajmu hortikulture u Beogradu predstavila se kompanija Blumat, automatsko zalivanje sobnog, balkanskog i vrtnog cveća. Nešto neobično i specifično na našem tržištu, razlikujte se od ostalih. Za razliku od drugih sistema za zalivanje, ovde se radi o sistemu koji održava vlagu u zoni gorena konstantno. Bitno je da biljka dobija vodu onoliko koliko je treba u određenom trenutku i da se isključi faktor čoveka, jer čovek sa klasičnim sistemima za zalivanje kap po kap, on je taj koji podešava sisteme kada će da se uključe, kada će da se isključe, koliko će da kapi. Ovde svaka biljka dobija vlagu na osnovu njene realne potrebe, a realna potreba se sastoji u tome da prilikom podešavanja sistema mi zalijemo saksiju koliko je potrebno i kad dođe do isparavanja vode, kapaljka počinje da kaplje dok se ne zasiti sistem sa vodom. Kad se zasiti sistem sa vodom, šargarepica uvlači u sebe vodu, zatvara plovak i na taj način sistem funkcioniše. Bez obzira da li smo kod kuće ili nismo, ovaj sistem omogućuje bez ikakve elektronike, programiranja i sl. Da radi u svim mogućim uslovima. I kad pada kiša i kad je veliko sunce, karakteristično je da se dešava da kad pada kiša mi mislimo da ne treba da se zaliva cveće, faktički sva ta voda sa lista pada s polja, a u saksiji ostaje nedostatak vlage, taj sistem isto radi, kao i kada je velika vrućina. Ranije su bile ideje da se zaliva cveće ujutru pa tek uveče, da ne bi slučajno u podne se sparušilo i slično. Naprotiv, ovaj sistem u podne najviše radi, što je meni malo, da kažem, i otvorilo vidike u smislu, pa i mi ne pijemo vodu ujutru pa tek uveče leti, nego pijemo preko dana kad nam najviše treba. Tako da ovaj sistem bukvalno najbolji sistem koji postoji trenutno da bi dobijala konstantnu vlagu, jer kad sipamo puno vode, ona se guši, kad kasnimo, ona se suši, a u ovom sistemu vlaga je uvek dostupna i biljka može da funkcioniše lepo. Kako se Stanković prirodna kozmetika predstavila na sajmu hortikulture u Beogradu? Prirodna kozmetika Stanković postoji već 30 godina na tržištu. Često smo predstavljali se na sajmu hortikulture. Prirodna kozmetika je na bazi meda i pčelinjih proizvoda. To nam je onako baza, ali uz to koristimo i biljna ulja i biljne tinkture. Imamo losione za telo, kreme za lice, zatim imamo kreme za sunčanje, ulje za sunčanje, anticelulit program, takođe program za negu stopala, protiv gljivičnih oboljenja i sl. Pčelarski centar Žagubica predstavio se novogodišnjem sajmu.
I ove godine, bez obzira što su ovakvi uslovi, mi smo našli za shodno da odgovorimo na poziv ministarstva i sajma i da evo budemo i ove godine da se zajedno družimo. Ono što već 15-20 godina uporno radimo u ovom vremenu pokazuje, da kažemo, i svoje rezultate, a i svoju potrebu. Pre svega, evo, homoljski med kao hrana i kao na neki način i lek, danas sve više zauzima mesto u kućnim apotekama, a takođe i u kuhinji. Šta to konkretno znači? Ljudi su mnogo spremni danas da, da kažemo, plate i kvalitetnu hranu, znači i ono što je proizvedeno zaista u prirodnom okruženju i da uživaju tome. Ja moram da priznam da u Srbiji imamo privilegiju da zaista visoko kvalitetni i organski proizvodi i konvencijalni proizvodi i proizvodi od meda i na bazi meda su jako dostupni i da kažemo u odnosu na svetske cene mi smo zaista vrlo, vrlo ovako privilegovani. Rasadnik Živić predstavio se na sajmu hortikulture ovde u Beogradu. Ovaj rasadnik Živić postoji od 2000. godine i bavi se proizvodnjom i prodajom jednogodišnjeg, dvogodišnjeg cveća, višegodišnjih trava, perena i ukrasnih biljaka. Ovde trenutno imamo najveći izbor sezonskih biljaka, nalazimo se u Mihajlovcu, to je okolina Smedereva. Znači trenutno imamo ove sezonske biljke kao što su petunije, imamo dalije, veliki izbor sam patijenta, znači uglavnom biljke za balkone, terase i parkove. Sajamski program je bio bogat. Priređene su izložbe, održani zabavni sadržaji za posetioce. Jedna od svakako najatraktivnijih bilo je takmičenje u dečijem višeboju koje organizovala kompanija Srbija šume. Bašta u srcu sajma. Međunarodni sajam hortikulture koji se održava 20. do 23. maja, a organizator je Sanja Kostić. Sanja, recite nam koliko truda i napora treba da posle svetske pandemije nastavite sa radom i sa sajmom hortikulture. Kao što ste rekli, bašta u srcu sajma, bašta u srcu Beograda. Pa dosta je trebalo, naravno. Ovo je prva manifestacija koja se održava posle pandemije i ove situacije koja nam se zadesila. Trebalo je vremena, ali imali smo kratak vremenski period i uspeli smo da kažemo držimo sajam, okupimo preko 70 izlagača, tako da je iz voćarstva, cvećarstva, lekovitog bilja, preparata od meda, darovi prirode, dosta toga. Šta sajam nudi posetiocima koji upravo dođu da posete sajam? Trenutno su prisutni svi, da kažem, proizvođači na sajmu i svi posetioci mogu dobiti prave informacije kako posaditi biljku, kako održavati biljku tokom ovih letnjih perioda koji nas očekuju tokom ove godine. Nadamo se posle ove kiše koje smo imali, tako da imamo jedan lep period i dobiti informaciju kako urediti bašte, balkone, terase, zasaditi neke višegodišnje biljke, sezonske biljke, koje ima jako različitih biljaka koje vole sunce, senku, polusenku, koje vole vodu, ne vole vodu, znači ima dosta toga gde možete dobiti na sajmu i od pravih proizvođača, kao što smo rekli, da su prisutni. I tradiciju nastavljate svake godine? Naravno, do sada nije prekinuta ni jednom i prošle godine je održan sajam hortikulture i ove godine je sajam isto. Hvala puno na razgovoru i vam želimo puno uspeha u daljem radu. Hvala vam najlepše, hvala. Ponovo će Beogradski sajam biti mesto susreta, okupljanja vernih izlagača, posetilaca, ljubitelja sajamskih manifestacija. Možemo reći da je ovo novi simbolički početak na Beogradskom sajmu.